jutra sa nama u studiju je jedan od, ajde da kažemo, izbačenih ljudi na, ulicu iz te zgrade. To je Miodrag Đokić. Dobro jutro, gospodine Đokiću. Sa nama je i Milena Repajić iz udruženja Krov nad glavom. Dobro jutro i vama. I tu je i gospodin Nemanja Milošević, advokat, koji će pokušati da nam pomogne i da nam pojasni o čemu se tačno radi. Dobro jutro. Ali evo da krenemo od, gospodine Đokiću. Vi ste gotovo ceo svoj radni vek proveli u jednoj firmi, zarastili ste i teške telesne povrede radeći u toj firmi. Sve što ste imali uložili ste u tu firmu, za uzvrat ste dobili izbacivanje na ulicu na 19 stepeni, bez mogućnosti možda da u toj firmi zaradite za stan, u smislu da ste imali neku platu pa da od te plate možete sebi da kupite stan. I sada ste na ulici, vi i vaš brat. Dobro jutro, da pozdravim sve goste prisutne i da se predstavim, ja sam Miodrag Đokić, inače radnik industrije građevinskog materijala Trubnik, Ciglane, prema Lešću. Mi smo firma na početku, da počnemo kako je počelo posle rata privatizacija. Firma nije legalno izišla na tenderu, nego je prodata iz ruke u ruke gospodinu Stanković Dušanu. Da, nećemo i mene samo spominjati. Gospodinu kome je prodata. Da bi gospodin učestvovao da kupi Ciglanu, on je morao da uleti konzorcijum 5000 eura. Tad je bilo... bio radnički savjet pa upravni odbor postoga. I onda firma je procenjena na najmalu skalu tada u to vremenu 192 miliona dinara. Firma je mnogo procenjena bila nego mnogo je više vredila. Da, ali to su sve stvari koje mi ne znam. Mislim, da, ali kako ste došli do toga da vi budete izbačeni sa bratom na ulicu? Došli do toga, oni se žurili zbog eksproprijacije do nove godine, da bi mogli da bi nas izbacili, pošto su nas sada izbacili, žure da državi rasprodaju firmu 10 do 20 puta zemljište. Skuplje nego što... Da, a evo čekajte ovako polako. Vi ste živjeli u jednoj zgradi, je li tako, koja je bila radnička zgrada, koja je bila određena za radnike, za radnike, je li tako? Radnike paviljona. Tu ste vi i vaš brat živjeli koliko? 30 godina? Ja sam živeo 40 godina, sam tu upravo brat 45. 45 godina? Da. I sad ste, ono što smo mi, što ste vi nama rekli, jeste da je zgrada izgrađena na tuđoj parceli. Da. Oni su, bila je tuđa parcela, čekali su da ta žena, čija je parcela bila, kada je umrla, što nisu to rešili dok je ta žena bila živa. Mnogo mrtva usta ne govore. I oni su sada iskoristili to da rasprodaju, da otuđuju zemljište. Kome su otuđili? Otuđili su čovek koji živi u Grodskoj. Gospodinu u Grodskoj. Da, ajte vidimo sad, idemo na sljedeći korak, da vidimo sa pravne strane, u ovom trenutku, u ovom slučaju, znači, gospodin Đok i mnogi iz te zgrade su izbačeni na ulicu, bez ikakve... U ovo vreme. Da li to po zakonu može i sme? Da, da vam kažem, čini mi se da sam čuo od gospodina Đokića pre emisije nešto da je to bilo oko 19. Da. I sad kad bismo uzeli tu vremensku prognozu, taj dan, mislim da je, da li je to baš pred ovaj hladni talas ili nije. Da li će krenuo hladni talas? Da, to je sad pitanje, znači bolje na licu mesta koje je bio da kaže, ali u suštini naravno da se i o tome vodi računa. Sad šta je bilo taj dan, ja mi tačno ne znamo, znači morali bismo da vidimo. U svakom slučaju vodi se i trebalo bi da se vodi o tome računa, apsolutno. Da, svakako, ali evo da pomogne nam Milena. Milena, vi ste malo bliže upućeni u slučaj. Dakle, 10-12 porodica je ostalo izbačeno, koliko sam ja mogla da shvatim. Svakako da nije njihova greška i svakako da ukoliko je firma bila obavezna da i to trenutku obezbedi smeštaj, ne znam zbog čega bi sad, mislim, sve nekako da... Da, pa tu postoji mnogo rupa u zakonu i čak ono na što oni po zakonu imaju nekakvu obavezu.
postoji vrlo malo načina da se sankcionišu i više im se isplati da izbace ljude na ulicu, nego manje će prosto platiti sve i da nekako budu tuženi ili osuđeni, nego ako izbace ljude na ulicu. To preduzeće, Trudbenik, duguje njima otpremnine. Dakle, tu ljudi nisu dobili. To je ona stvar o kojoj mi stalno pričamo kad se govori o tome kako dug mora da se vrati. To deluje ovako kao ja, sasvim logična rečenica. Međutim, to mora da postoji u nekom društvenom kontekstu. Zato što to važi samo za slabijeg. Radnici, i ne samo oni, mnogo radnika ne može da naplati svoje dugove od preduzeća koje su otišle u stečaj, koje su privatizovane. Zato što taj drugi, oni vrlo lako mogu da kažu mi nemamo iz čega da vas isplatimo. Iako to nije. Vrlo lako može da se desi da neko, znate, neko kao preduzeće ili neko ko je bogat ima pristup advokatima, ima pristup svemu čemu vi generalno nemate pristup. Onda takođe mogu da sklone svoju imovinu sa svog imena. Dakle, jako mnogo načina ima da se, ako ste bogati i moćni, izbegne vraćanje duga. Izvršitelj. Da se izbegne izvršitelj. Da se izbegne izvršitelj. Dešavalo se, mi smo videli neke slučajeve tako, neko ko baš nema pokuša da se naplati preko izvršitelja, prvo treba da plati predujam, što da. Nema svako da plati. Da. Drugo, onda se tu samo onako ofrlje pojavi. Probali smo ono, ti ljudi nemaju ništa, kao taj neki vlasnik firme ili nema ništa na svoje ime, ništa mi ne možemo da uradimo, to je to. A vas će izbaciti. I oni su izbačeni zato što prosto ima tu mnogih i malverzacija, ali suštinski zato što je to deo imovine preduzeća koja tešno steče i onda imovina rasprodavana. I tu to izvršno rešenje zvuči kao da tu niko ne živi. Da, pa to je da zapravo žive ljudi. Samo treba da se uzme taj objekat za ljude, nikoga nije briga. I sad smo došli u situaciju da Miodrag i njegov brat nemaju gde, kao i većina stanara u toj zgradi. Miodrag, kako je tekao vaš radni vek? Dakle, vi ste neko ko je 40 godina vredno radio, hajde da čujemo od vas. Vremenski period kada smo radili u proizvodnji, terali su nas da radimo više nego što smo bili sposobni. Obavljali smo, završavali svoj deo posla, nismo se upirali, ali tako su nas terali, ja ne znam, nismo zaslužili da dođemo do ovog trenutka da se nađemo na ulici. Radili smo pošteno, nismo, što kaže, ja sam se našao uvređen kada je bilo 24. i kada je bilo ono, kad su došli njih 15 policajaca. Zašta? Ono, ja sam došao s posla, ujutru kad sam zatekao, imao sam šta da vidim. Meni nije bilo sve jedno, jer pošto imam tu bolest koju imam, ne moram sada imenujem, bolest koju sam dobio, to su mi oni naneli. I sada, oni, šta će? Sam nešto ukrao, sam neko gubio, šta sam to uradio, šta smo mi uopšte to uradili, da bi došli 15 policajaca da tu, to je, svi su gledali iz autobusa šta se tu desilo, da nije neki, ne daj Bože, umro ili nešto, tako, ja ne znam. Ovo nismo zaslužili, posle toliko godina rada, došao sam sa Kosova, na Kosovu mi nema povratka, odavde nas izbacuju gde da idemo. Ja drugi krov nema. Ako imam, da platim privatno, ali odakle? Jer sada su kirije od 300 eura, manje ne može da bude, plus struja, plus voda, dažbine. I hladno. Hladno je. I gde da sada idem? Niko danas ne izbacuje na ovakoj. I pre zimski period, sad grejna sezona, oni nas izbacuju na ulicu, a druge ljude iz strane zemlje useljavaju, a nas izbacuje. Gde to ima? Bilo je isto vremenski period, gde i u kojoj zemlji ima dva brata u jednoj prostoriji, dve kirije. Jedna kirija, pa mi snosimo troškove na pola.
a ne, na primjer, bilo je 40.000, ja 40, brato je 80.000, za 80.000 dinara koji uslovi treba da mi oni daju. A bavići kroz taj vremenski period kada je Ciglana zatvorena, od kada smo nas izbacili, ovaj, prestanak rada, kada je nama prestao, oni su od tada povećavali kirije. Kako mogu ja da platim industrijsku struju i vodu ako fabrika ne radi? Fabrika se ugasila, ja hoću da platim struju i vodu normalno koji svaki građanin, a nikako da plaćam industrijsku struju i vodu. Kad ja mogu, na primjer, da potrošim 10 kubika vode, da se 10 puta dnevno tuširam, pa ne bi mogao toliko vode da potrošim. Oni su nama tako da bi na koji način mi sami napustili taj prostor gde smo stanovali. I sad kad pitamo advokata, verovatno to sve moguće u smislu pravnom smislu. Pretpostavljam da tu nema greške s obzirom na to da eksperti, pretpostavljam, rade na tom slučaju. Ovo oko struje i vode, znači ukoliko je bilo tačno, to je tada trebalo, naravno, vrlo je teško i tako dalje, pokretati određene postupke. Jer ako, naravno, sad je verovatno za to suviše prošlo vremena, ali ako je bilo tačno da im se stavljalo na teret nešto što, ili kažemo na trošak, nešto što nisu mogli da potroše, to je bilo potrebno da se pokreću određeni postupci. E sad, to je onaj deo priče koji smo pričali, da je vrlo skupo, da je teško za sve da pokrenu to i upravo onda to postaje sredstvo pritiska, balast na određenu strukturu, odnosno grupu ljudi, da, ovaj, da ne mogu da... Ovaj deo, ali onda ovaj... pravda dostiže samo bogatima, je? Da. Ovaj deo mi nije jasno. Izvolite. Vezano za... Znači, nema... nisu dobili kako... Otpremnine. Otpremnine. Otpremnine, izvinjam se. Nisu dobili otpremnine. Međutim, tu izvršitelji ne uskaču na posed firme. A možda nije sudski završen posed. I ne mogu da uzmu bilo šta od imovine da bi otplatili otpremnine ljudima, ali mogu tu istu imovinu da uzmu i da njih izbace u neke druge svrhe. Pa sad, kako to moguće? Da. Znate šta, ovo je jedna tema koja, situacija gde sad imamo sliku, na primer, uslovno rečeno, celog društva. Znači, imamo sliku svih klasa društva. E, u kom se situaciji nalazi naše društvo? To je, znači, pitanje, teorijski je to sprovodljivo, da dođe do naplate otpremnine, ali suštinski se na tom putu javljaju brojne teškoće. Te brojne teškoće su verovatno najviše finansijske teškoće izvršnih poverilaca, što bi bio, ili poverilaca, samo što bi bio gospodin. E sada, da li je društvo spremno da pomogne? Da li mi imamo socijalne fondove za to? Da li mi imamo institucije koje bi pomogle ljudima kao što je gospodin? E onda, onda smo tu na pravom putu da razgovaramo o tome. Situacija je takva kakva jeste, zakonski je to sprovodljivo, što ste me pitali. Moguće da se zapleni imovina takvoj firmi, međutim ta firma plaća verovatno određene, da kažem, svoje službenike kako bi izbegli naplatu, znači kako bi došli do toga da svoju imovinu sklone, prebace na neka treća lica ili tako dalje. I sad evo da samo damo jedan zaključak. Mi smo zapravo htjeli da upoznamo javnost da postoje ljudi koji su vredno radili 40 godina ili 45, koji su sada izbačeni na ulicu, da je jako hladno i da nemaju gde. Da. Jel' tako? I šta sad? Sad, to je pitanje od milion dolara, šta sad? Dakle, sad oni imaju vrlo malo mehanizama, nastavit će da pokušavaju da izbore nešto za sebe, ali ima vrlo malo... I toga ima jako puno. Dakle, to je i upravo ovih situacija. Nama se nedavno javljao čovek koga izbacuju iz stana, još uvek nije izbačen. On je zbog duga banci, on je podigao kredit, vrlo mali kredit u tom trenutku. Međutim, izgubio je posao. Njemu njegova firma duguje više od tog kredita za zaostale plate i otpremnine. On to ne može da naplati, ali njega banka izbacuje zato što... Tih situacija ima jako puno. Sada trenutno, ne znam koliko ste mogli da ispratite, u Nišu
radnici propalih preduzeća protestuju za svoje zaostale zarade i otpremnine i sad se od njih traži da se odreknu kamate. Možete da zamislite da vi kažete banci, ja važi, važi, ali nemojte da mi naplatite kamatu, mogu ja da vam otplatim ovaj bez. Ne bi se čak ni nasmijali. Ne bi se čak ni nasmijali. Znači, to je ono što je ovde važno, jeste da ne sme da dolazi do ovakvih situacija više. I mi smo predložili izmene zakona o izvršenju i obezbeđenju, različite, radili smo sa pravnicima na tome, različite smo stvari tu predložili, ima puno stvari koje nisu u redu sa tim zakonom, ali dve su najvažnije. Jedna je zaštita prava na dom, dakle da niko ne može ostati bez krova nad glavom, da li ukoliko, ne znam, negde mora da se obezbedi drugi smeštaj ili da osoba, iz kogod razloga, ne sme da ostane bez krova nad glavom. I druga stvar je da se izvršenja vrate u sud, zato što svi ovi troškovi troškovi su stvarno uvođeni privatni izvršitelji, to je reklamirano kao efikasno, međutim to se ispostavilo da je efikasno ukoliko imate para. Da, i samo da čujemo zaključak od Miodraga. Miodraže, vi i vaš brat imate trenutno gde, međutim uskoro apsolutno nećete imati gde, koliko sam ja shvatila. Za sada tako. Šta je to rađeno? Oni su... Niti ljudi imaju gde, niti mogu sa novcem koji zarađuju sebi da priušte, da... A radile pošteno 40 godina. Možete vi da zamislite kad su oni slali poštu neki njihovi ugovori. Naprimer, kako da bi mi potpisali, mesec dana platili smo sad stanarinu. Posle mesec dana, sledeći mesec dođe, stanovali smo, nismo platili, dođe sudski izvršitelj, ima pravo da nas izbaci. Zašto? Niste platili. E, kako može i na koji način? Znači, moralo je to da bude struja normalno, ako dugujem struju, znači elektrodistribuciji plaćam. Ako dugujem vodu, gradskom vodovodu. Nikako njima. Novac koji smo uplaćivali u poštu, on je pravio krug, došao u Trudviku. Zašto? Zbog čega? I on zadržao ljude, naše radnike neke, da budu kao čuvari tu. Gazda taj koji je, neka primi druge. A ne vratio i penzionere, naše penzionere koji su u penziji, ima penziju 60 do 80 hiljade i plus ovako ima 60. A nas ostavio bez posla na ulici. Svakako, da. Verujem da ćemo ovom pričom barem pomoći koliko god mi možemo i koliko je naše moći. U svakom slučaju, hvala vam što ste došli, hvala vam što ste izneli to u javnost. Evo, mi na ovaj način doprinosimo koliko možemo i hvala vama što ste razjasnili situaciju.